Ja ću da napomenem neke detalje, obzirom da sada pomalo odstupamo od uobičajene prakse, pa ću izneti novine da se građani ne bi zbunili kada budu došli nedeljom na pretrag. Građani će ulaziti u poliklinički deo opšte bolnice Pirot i tu u centralnom hodniku bit će prijemni sto, dočekat će nekoliko sestara, obavit će razgovor i podelit će im kartone, objasnit će im detalje gde će i kako će da se kreću i gde će koji pregledi da budu obavljeni. Opšti pregled, merenje pritiska, EKG, bit će obavljen u prostoru medicine rada Doma zdravlja. To je tu blizu, niz hodnik, uglavnom ljudi znaju, ali će biti objašnjeno i dobit će preciznu informaciju. Laboratorijske analize ovog puta će se uraditi u bolnici. Ranije smo radili u laboratoriji na Keju, sada će sve da bude rađeno u bolnici. Ideja je da se sačekaju rezultati i da sa nalazom krvne slike i sa nalazom glikemije građani nakon toga idu na pregled. Znači, ko želi da radi laboratoriju, prvo radi laboratoriju, a posle ide na pregled kod lekara. Odmah preko puta je služba radiologije, tako da tu će biti rađen ultrazvuk abdomena, to nema promene nikakve. Svako će imati mogućnost da odluči šta će od pregleda da radi, možda neko neće želiti da uradi sve, može da uradi sve ako želi. Ako je nedavno radio ultrazvučni pregled abdomena, nema potrebe da ga sada radi opet. Probat ćemo ako možemo da racionalizujemo, da vidimo, ali to ne mogu da obećam. Sve što nađemo da je problematično i da nešto odstupa od normale, bit će procesuirano od ponedeljka, znači ti ljudi će biti pozvani na detaljnu obradu koja je potrebna, znači na pregled specijaliste iz konkretne oblasti, na dopusku diagnostiku i bit će ubačeni u sistem. Tako da, želim i ja da naglasim da je poseban akcenat države na prevenciji, na preventivnim pregledima. Svuda u svetu je prevencija mnogo efikasnija nego lečenje komplikacija i jeftinija, i to treba svima da bude jasno. Takođe, država želi da ljudima koji rade cele nedelje, prepodne, popodne, smene, ne mogu da dođu kod lekara, da nedeljom omogući da se pregledaju i da na taj način zdravstvena zaštita bude dostupnija. A neposredni kontakt između svih nas i pacijenata biće ostvaren i na ovaj način.